mai chipat o susto pe tri. Da su Deči Dan i Panonije, cijela ekipa na okupu, osim Mile nažalost, to ne nažalost, previše Mile, tako da ne treba nam Mila, šta će nam Mila. Mila danas slavi rođendan i onda se priprema, bira haljine, frizure i tako to, to je večeras, a danas sad ćemo se družimo cijel dan i da se zezamo. Gledaj što smo matching. XL, L, XS. Naša divna goca je krenula u štiklam od 15 cm. Spala mikrofon. Jesam. Pogledaj te štikle. I sada Sića mora da je nosi kroz šumu. Sada ti deti iz Beograda. Kristijana se konačno isplatio SoundCloud karijera. Sića snima! Nemoj. Sića snima! Nemoj. Izvinite, Bože, jedno pitanje. Još će biti poznati SoundCloud rapper. Nice, kinda nice. U životu ide mi, mi fali ono malo ljubavi, ali mi fali korak tvoj, da u stopu prati moj, gdje si ti, da je slađe zaspati. Ajde, svi ruke malo pojede. Traži se blan. Evo ljudi, ekipa moja, ajde da se okupimo. Kao što možete vidjeti, svi imamo stuberi, da kažem, dres ovaj put. Igramo futbol, igramo protiv cele Panonije. Sad će nam dali stuberi, možda daju bar jedan gol. Nije nam cilj da pobedimo, samo jedan gol da damo. Još ćemo da vidimo ko će da pobedi. Mi! Ajmo! Na loptu, svi na loptu, svi za loptom. Evo je! Ko ne trči za loptom, ne može da igra. Opa, opa! Ko si ići da go dobije majicu? A mi branimo, mi branimo, može? Vedite da go, ne. A? Nema autogo. A šta ako mi damo go? Vi već imate majicu. A dobro, pa dobro. Imate majicu. Nema nadar, vi već imate majicu. To mi je najbolje. Koji nije, brate. Neka mi je drago, simulatore, djeca malo da trče, da ih malo pohranimo. Još niko nije dao gol i uopšte nije izgledano futbol, a bitno se trči da ima lopta. Promovišemo zdrav život i sport, kao i dobru zabavu, i kompetitivnost i sve. Ajmo, ko će je po metar drva, ajde. Ko sta? Ko će je po metar drva? Povređen, faul, povređen. Na ponovi, majica nije vredna povrede, ljudi, polako samo. Nema majice. Nemojte se tući, ljudi. Samo polako. Što se više dodajete, veće su šanse da ćete pobediti. Nemam dagi na tve se vate. Da zvon ne sire, nek tu nam prate. Da zvome ogen u reka dicht. En geniet van de zon, terwijl ik lig. Nemam dagi na tve se vate. Pošto niko ne može da go, ja ću prvo da dam od gola do gola. A svi će dobiješ majicu ako daš od gola do gola. Aaaa, za malo! Dušan dirao rukom penal. Slučajno mi zakačilo ruku, ali ajde. Samo baca, jednu ćeš pogoditi. Jedna mora ući. Au, korner, penal, noj penal, ajmo noj penal. Au, korner, još jedan penal, aj još jedan. Aj, Sića! Jao, za malo. Nema to, stubri su progresivni. Nema. Ovo je iz našeg tima, morao sam ga pustiti. Da. Boga mi, ako kamera ne dobije, ja ne znam šta će. Iza ljudi baš vole da šutaju penale, Sići. Evo pogledajte koliki red. Ja sam on. Ko će da da gol? Ja! Au. To je to. Znam ja.
mi zaždužene, ali možemo mi savladati. Mi smo ipak cijepa od drva. Cijepa od drva, odvućemo ih s malim prstom, ćemo uzeti ovako, pa ćemo ih odvući. Može. Ja mislim da ih možemo odvući. Moramo i Luku naći, Luka je dobar mali. Pa Luka isto cijepa drva u Beču, ja ga vidio. Sa sikrom ide posred Beča i cijepa drva. Čisto, možeš povući za trojicu. Ljudi, sada je spreman konopac i odlučili smo, Sićo i ja, sami da se vučemo protiv ovih ovde jakih ljudi. Znači nas dvoje ćemo sami da se vučemo protiv njih. I Luka će nam pomoći. Što više može? Što više jakih? Što više jakih? Ovi svi cijepali drvo Makedonije, znam na njih. Čekaj, čekaj, nismo počeli. Priče, brojnost pobeđuje. Ako ne možete sami, zovite ekipu. Spekovi! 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 Obećao sam 50 slekova, ako izgubimo, nažalost izgubili smo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20. Našao sam starog. Znam ja tvog starog. Išli mi do kuće uz brdo. Stvarno. Kilu brašna na ramenu nosio. Tak časno. Magaca jašio uz brdo. Dobar, svaka čast. To je to što tiče fanova, jako smo se zabavili. Bilo je puno, puno fanova. Najmlađi fanovi su najbolji. Oni najviše pokažu ljubavi. Jako smo se zezali, bilo je stvarno zabavno i sad palimo dalje. Ako se sjećate iz Holandije, Kristijan, vidjeli ste da Kristijan ima fake gazdu. I sad je Kristijan došao kod nas u kuću i sad će se upoznat po prvi put sa gazdom. Inače, ljudi, gazda je postao demon. Nije nas vidio dvije nedelje i polude. Promijenio je boju i nije friendly. Čekaj, poznaj gazdu. O! Vidi tu. Ne, Kristijan profesionalac. Boga mi ti... Bode, a? Ovaj bode. Ovaj težak. Šta ga vi hranite? Bro! Nemo ga ja te nosi na ruku. Are you female? Dajte parcove da jede. Realno, brate. Nalazimo se na Milinom rođendanu. Milo nam slavi 18. rođendan. A sada smo Nina i ja kupili njoj jedan poklon koji će se sigurno svidjeti. Da snimim kako otvaram. Izvinjavam se zbog glasne muzike, neću da prekidam muziku. Možete da čujete, naravno. Ay.
Idemo jedno